Evo sad ćemo napravimo jedan mali eksperiment da vidimo kako Lady B čaše od 70 dena nud podnose recimo neko maltretiranje grubih prstenova ili grubog prstenja. Otvaramo nove, a sad ćemo da vidimo kako to izgleda recimo sa gospodinom ananasom. Znači imamo jedan ananas ovde i da stavimo da vidimo kako se ponašaju naše čarape u slučaju, znači, eto. To prišli smo tretiramo, da vidimo kako se cepaju i da li mogu da se pocepaju. Dobro. Što su se ovako malo? O, to! Hoćemo. Znači, to je to. Moram reći da je ovo previše naporan eksperiment. Znači, da vidimo šta se desilo. Koliko su ove čarape izdržive? Ajmo, vidimo. Evo. Prstenje, ananas. Da vidimo to što se desilo. Šta je bilo? Da izvučemo to gore. Tako. I da vidimo šta se desilo sa ovom čarapom. Tako. Molim. Čarapa je ostala cela i netaknuta!